Hitachi presents. Eto, ti gledaju mene, ja ću da snimam. Ja ću da gledam tamo kameru. Ovaj mačak jednostavno ne može da ga ne volite, on je šampion. Ovaj bi mogao, znači, jedno 10 sati konstantno ovako da se miluje, da mu se posvećuje pažnja, da samo njega gledaš, da... Ej. Dobro večer, ljudi, evo, javljamo se direktno iz studija 2, podrumče 1, lokacija Chicago, Illinois. Evo jedno uključenje, onako da snimimo jedan klip, rekao da uključimo nešto malo društveno korisno, nešto da ispričamo. Imam neke nove informacije. Tu je sa nama mačak Zoran, naš verni mačak. Evo ga, pozdrav Zoki za tebe. A ako se pitate kako se zove onaj drugi se zove Goran. Znači, Zoran i Goran. Imam nekoliko dana već, znači, pošto ljudi stalo pišu, stalo se ljudi javljaju, imam jednu informaciju, odnosno jedan link. Verovatno ima dosta vas koji vas to interesuje. Ima dosta ljudi koji se javlja tamo na raznorazni messengeri, na svuda, znači na Facebook, na Instagram, na e-maila, ne znam ni ja gde već, znači gde god ljudi nađu neku mogućnost, oni se javljaju. I tako da, eto, za te ljude koji su zainteresovani, imam neki link, znači radi se o vozačima kamiona ovde u Americi, dobijanju neke EB2 vize, ako se ne varam. Znači EB2, izvinjavam se, EB3 viza neka, ali o tome ćemo nešto malo kasnije. Inače sad, na početak, šta sam teo da kažem, ujedno ću da koristim, ljudi, znači ovaj klip i ovaj link ću da preusmeravam na ljude koji se javljaju, znači koji ovako dođu novi na kanal, ljudi ne znaju, znači oni vide tu da vide da neka budala nešto snima, vozi, kuva, jebem li ga šta već, i sad nekom se to svidi, nekom se ne svidi, ko se svidi, on, čovjek, hoće da se javi. I sad najčešće pitanje koje ja dobijam, ljudi moji, a neće da verujete, znači, bez preterivanja, evo da kažem, jedno, do sad, znači, nisam brojao, ali neka 500 put sigurno, isto pitanje, 500, između 500 i 1000 put. Eto, da ne preteram. Između 500 i 1000 put, ljudi moji. Tako da, na ta pitanja, ljudi, više neću da odgovaram, jer jednostavno ne mogu više da odgovaram svakom, a svakom treba pojedinačno da odgovorim. Vi ste mnogo, a ja sam jedan ovam s ove strane. Tako da ću da koristim, kažem, ovaj link i samo ću da pošaljem link, pa onda ljudi neka gledaju. Ja koju god informaciju imam, to vi ljudi koji su starosedioci na ovom kanalu, znači koji me prate od samog početka, tamo negde prošle godine u ovo vreme, oni ljudi znaju, znači znaju da kod mene je uvek sve transparentno, nema laži, nema prevare. Ljudi čak idu do te mere pa mi pišu koje obrazovanje imaju, koje kvalifikacije imaju, koju školu imaju završenu. Znači, kao da sam ja neki mag i kao da se nešto ja pitam. Mogu da shvatim, znam i sam, znači ljudi ne pitaju onako što nemaju preča posla, nego gledaju ljudi da spašavaju živu glavu. Svako traži kako može da ode negde da ima bolje. Dosta ljudi imaju želju da odu negde, da traže spas, da traže da ima bolje. Mislim, i ljudi su i u pravu, znači, kad pogledate šta se radi tamo kod nas, nema šta, ono je bez komentara.
uopšte ne krivim ljude, znači što će da, što odlaze i što traže ljudi bolje. Naravno, svako traži bolje. Kad te tvoja država jednostavno maltretira i ne daje ti nikakve, znači, apsolutno uslove za normalan život, pa šta onda ima da tražiš? Znači, iz tog razloga mnogi ljudi odlaze. Ovde dolaze, znači, ljudi koji nemaju nikakvu alternativu više tamo, kod nas. A s druge strane dolaze ljudi koji i imaju poslove, recimo i muž i žena imaju poslove, i takve sam sretao ovde isto, imaju poslove, ljudi jednostavno napustaju, znači ne vide neku budućnost dobru i kvalitetnu tamo gde treba da je vide. Nego tu budućnost pronalaze u nekoj drugoj državi, nažalost, kao i ja isto, tu među ti ljudi. I eto, to je to, znači, kako je ovo vreme došlo i šta je ovo došlo, nisam pametan, jednostavno, poremećen sistem vrednosti, neke stvari nisu na mesto, kako to može da se opravi, ja nisam pametan. Mislim da je i narod malo kriv, znači ne može samo da krivimo ni političari, jer oni su nekolicina njih, znači oni su, da kažemo, ajde neka budu ukupno njih 50-ak, a narod je milionski, tako da ja moram da krivim i narod u ovom slučaju što je dozvolio da dođe do situacije do kakve je došlo trenutno, znači trenutna situacija u Srbiji. Pričam za Srbiju, mada i Hrvatska i Bosna nisu ništa mnogo daleko. Crnu Goru ne znam kako je trenutno stanje, verovatno je isto i tamo, Makedonija isto i tamo. Hrvatsku baš danas sam video njihovu predsjednicu kako masno laže i obmanjuje svoj narod i svoju naciju, kako nudi neke plate od 8000 evra, znači mislim, ljudi su prolupali, više ne znam šta priča. I što je najgore, znači to narod treba da sluša i da gleda i da trpi, da čeka i da čeka i da čeka neka bolja vremena. U stvari, ta bolja vremena možda će da dođu, ali ja treba da čekam ceo život i da se nadam, ajde možda ja ću moj život da skrnavim zarad moje dece, pa će moja deca da se nadaju i ona da će bude nešto bolje. Takođe se nadamo, pet generacije se nadamo da bude bolje, da bi se ovaj ološ nafatirao, razumeš, sa spare. Kad kažem da krivi malo i narod, to je znači zaluđivanje narodne mase. To je znači, kažem to iz razloga, pošto vidimo ovde da dođu ovako ljudi kod mene na kanal i sad ostavlja neki komentar, nešto kao nije mu se svidjelo nešto, znaš, što ja ovo radim. Daleko bilo da će svakom da se svidi, ali da ima ljudi koji do te mere idu, recimo, da ti ostavlja neki komentar onako bez veze, pa da kažem bezobrazan komentar. A ja sam znam, a i svi normalni ljudi znaju koji ovde prate mene na ovaj moj kanal, znaju da sam sigurno za ovu jednu godinu doprineo više nego neki kanal sa nacionalnom frekvencijom tamo kod nas. Bar ste imali nešto da naučite, bar nešto. A ono kod nas, a što najgore, znači kad pogledate profil tom nekom što komentariše i onda na njegov profil i vidite tamo, on ide, posećuje, gleda farmu, gleda zadrugu, gleda te stvari, znači, i onda dođe čovjek od mene. E to me, znači, sad meni nije krivo da dođe neki profesor, pravnik, čovjek, i da kaže, ajde bre budala jedna bre, ajde bre beži bre da tu pičku mati, šta ti znaš da kažeš. To mi, onako, to mi je okej. Apsolutno mi to ne bi bilo krivo. Ni najmanje. A kad dođe neki Livadić, i kad on počne da mi soli pamet,
Jao, bože ljudi, bože ljudi. Ta bi mogao da se ubije majke. U svakom slučaju, to je ono što ja kažem da smo, da je narod najveći krivac, jer narod je taj koji može da doprinese mnogo. Narod je taj koji može da smeni vlast, da menja vlast, da radi ako mu nešto odgovara, da to i menja. Međutim, šta se dešava? Kaže, pustaju se farme, zadruge, to, pa pustaju se iz razloga, to niko ne bi pustao, jer to se pusta iz razloga jer ljudi to vole da gledaju. Oni, a oni to vide, znači, ima merači, znači koji to mere tačno šta se gleda i šta se najviše gleda i šta se najmanje gleda. Isto kao ja ovde na YouTube, ja mogu da vidim tačno šta se gleda, koji klipovi se gledaju, koji, šta se traži i to. Na šta se ljudi vataju najviše. Zbog toga oni, ljudi moji, to i plasiraju. Ali ne postoji niko ko bi čovjeka mogao da spreči da umjesto da gleda Farmu, pusti na YouTube, recimo da gleda neki koncert Rahmanjinova ili tako nešto tome slično. Znači, to niko te ne može sprečiti, sam donosiš tu odluku. Jer znate kako, kažu da svaki čovjek dnevno u proseku donese oko 2000 odluka koje čine tu njegovu sudbinu. Tako da, ljudi moji, niko neće da se pojavi i da vas uhvati za rukav i da kaže, e bre, nemoj tamo, ajde ovamo, da vas neko tu vodi nešto. Nemoj ovo, nemoj ono. Znači, samo je reč o sopstvenoj odluci. Znači, vi ste taj koji bira šta će da gleda i šta će da radi. Niko drugi. Tako da, tu nemoj da krivite ni jednu televiziju, ni jedan YouTube kanal. To je samo vaša odluka. Vi donosite tu odluku. A sad, ljudi, ja ću da uzmem da nađemo taj link. Ne mogu da ukapiram da li može da se čitaju poruke na Instagram. Ako neko zna, nek napišu komentar kako se čitaju poruke na desktop kompjuter sa Instagrama. Ne mogu to, ljudi, da ukapiram nikako. Evo ovako. To je taj link. Link nam šalje Slavčo Taleski, brat Makedonac. Pozdrav za tebe, Slavčo. Inače, Slavčo se javio meni na poruku, napisao poruku i rekao mi za ovaj sajt, pošto je čuo da u nekom od onih klipova video da ljudi traže neku mogućnost kako, šta ima, postoji nešto, i on, čovjek, poslao ovaj link u čemu se on i sam upustio. Znači, on je, mislim da je pokrenuo ovaj postupak, znači aplicirao je za ovaj posao, za ovo kako ide. Kaže da se ništa ne plaća, tek kao kad krenete nešto u ambasadu. Znači, ovo je što sad ja vam pričam, kao što sam rekao ono na početku, da li sam rekao, da li ne rekao, ne znam šta uradi. Uglavnom, volim da pričam ono što ja lično znam iz ličnog iskustva, a ovako, znači, ne sad, nemoj da sada misli Slavče da sad nešto, ja sad sumnjam tu na njega, ali jednostavno, ja moram ovako da kažem čisto zbog moje publike, da je ovo još uvijek neproverena informacija, tako da pazite se dobro, nemoj da plaćate nikom ništa unapred, sve dok ne ispitate teren tačno u detalje o čemu se radi, šta i kako. Znači, to samo mogu da vam kažem. Inače, ovo nije nikakva plaćena reklama, ovo je običan, znači, link na koji će da idete i da pročitate o čemu se radi, šta i kako. Da, evo ga kako izgleda link. Ne znam kako će kod vas da pokaže, kod mene, recimo, pokazuje nešto tipa, evo, to je taj link. Ja ću ovaj link da stavim dole u deskripciji. I, a vi, ljudi, ako imate isto neko iskustvo, ako imate nešto, podelite to u komentare, da bi ljudi mogli preko ovog klipa da vide da li postoji neka alternativa, šta je i kako, koje varijante, koje vi mogućnosti imate, koje iskustva imate i to. Inače, link je truckdriverjobsusa.com. To je link, kao što rekao, ja ću da napišem, ću da stavim link u deskripciji i u komentaru.
koliko vidim ovde, znači kaže start working as a driver, as a truck driver in USA, move with your family on EB3 visa, green card u zagradi. Earn up to $5,000 net month plus bonuses. Znači, zaradite do $5,000 neto mesečno plus bonusi. $5,000 mesečno, pa dobro, moguće. E sad, ponavljam opet, ljudi, vidite o čemu se radi, pa baš, znači, vratite se na ovaj klip ovde i ostavite slobodno komentar, jel ovo nešto pije vodu ili ne pije vodu ili šta je. Eto, to sam teo da podelim s vama, ljudi, da ispričam, tako da neću da dužim ovaj klip, to bi bilo to. Pozdrav, evo ga, i Goran je stigo. Ajde bre, pozdravi bre, vamo bre, pratioci. Idem sad da ranim mačori. Toliko ljudi u ovom klipu, društveno korisnom, pa se vidimo, ne znam koji će sljedeći klip da bude, možda će da bude ovaj ugradnja ovog lift kita, možda će da bude nešto drugo, ne znam, nisam pametan. U svakom slučaju, do sljedećeg viđenja, ljudi, budite pozdravljeni, ćao.